juče je pao prvi snijeg, 12. decembar je bio juče i tada, evo, malo je zabelelo. Trenutna temperatura je minus 2, negde 10 sati ujutru. I dalje je tu minus i ovako, ostalo je malo ovog snijega, lepo se beli za ovaj decembar. Moglo je malo više da padne, ali dobro, nadamo se da će ovih dana padati snijeg, da nam praznici budu lepi i beli. Ja idem završavam svoje obaveze i malo da vam pokažem kako to izgleda iz auta. Ja uživam kad je ovako sve belo, ali i dalje se tu vidi trava, može da padne još. Ali mi je drago da je temperatura takva da se nije sve otopilo, nego da koliko toliko je ostalo je po drveću. Sve belo. Još nisam sredila auto, izvinite. Ajmo dalje. Šta je bilo? Juče mi je žena preletela preko autoputa, ja nisam mogla da verujem da neko prešao je peške autoputem, ja ne znam, stvarno, ja sam ostala onako u šoku i razmišljam, rekao, da li mi se to nekad desilo, ja mislim da to samo postoji u Srbiji, tako nešto da može da se vidi. Razmišljam, rekao, ajde u Americi, opet sam bila u velikom gradu i da neko hoće da pretrči preko autoputa, možda ima nešto zanimljivo na drugoj strani puta, ali ovo je bio autoput između dva grada, nigde ništa nema, ni s jedne ni s druge strane, ja ne znam odakle se stvorila ta žena. Bio je kamion u desnoj traci, u levoj traci je bio jedan nišlija ispred mene, ja sam bila iza i poprilično brzo sam vozila, kao i taj čovjek, žena, ne znam ko, ispred mene, i sama sreća da je on naglo je ukočio i ja rekao, šta sad i ovaj koči. Međutim, ja kad sam vidjela ženu sa sve onom korpicom na točkiće za pijacu, rekao, gdje će ženo, stvarno, gdje si pošla, ja nisam mogla da verujem da neko prelazi autoput i stvarno uopšte nisam vidjela, bila je ono u nekoj sivoj jakni i spojila se ono u tonovima sa okolinom. Mnogo sam se uplašila jer takve stvari ono se dešavaju ovdje i treba zaista biti oprezan u vožnji. Mnogo sam se iznenadila da tako neke stvari postoje. I šta mi je još zanimljivo što vidim ovdje u Srbiji, najjače mi je kad vidim biciklistu da vozi biciklo po kiši i da nosi kišobran. To mi je hit. To mi je hit, to stvarno, zamišljam da li sam tu nekad tu scenu viđala pre u Srbiji, ali sad se oduševljavam tako kad pada kiša, pa neko vozi biciklo i nosi kišobran, ja ne znam kako je to izvodljivo i da li se uopšte zaštiti nešto od kiše, zahvaljujući tom kišobranu. Ali eto, svašta se viđa po putevima naše lepe Srbije. Mnogo je lepo i belo. I nadam se da će biti snijega još ovih dana. Polako privodimo kraju ovu 2022. godinu. Meni je bila jako lepa i jako uspješna. Većinu stvari koje sam stavila na listu, ono lista želja novogodišnjih, većinu sam ih ostvarila. Jedna od njih je tada sam upisala fakultet, to je bila želja. I eto, hvala dragom Bogu. Lako upisati, sad ga treba završiti, trudim se da sam to za neku narednu godinu, kao ono, za 23. da što više ispita i da naučim što više stvari korisnih koje će mi služiti u ovoj profesiji. I pročitala sam 10 knjiga ove godine. Ono, slobodno čitanje, ono čitanje iz zabave, ne računam one knjige stručne koje čitam sad i za školu, a i generalnu stručnu literaturu koju čitam vezano za medicinu i za ovu profesiju babice, to ne računam, znači računam samo one knjige, romane, tako, tu laganu
literaturu koju čitam da bih usavršila svoj vokabular. Znači, 2021. sam pročitala samo dve knjige. I kad sam shvatila da sam te godine pročitala samo te dve knjige, mnogo sam bila ljuta na sebe, rekla sam nema smisla, šta je ovo, ovo nisam ja. Ja volim da čitam i onda mi je to bila prva želja da pročitam 10 do 12 knjiga u 2022. godini. Nadam se da će ta ista želja da ostane i za sljedeću godinu, da znači isti broj knjiga pročitam ili veći, bilo bi još bolje, da odvojim to vrijeme za sebe i da imam vremena za čitanje. Izuzetno je važno da se čita i ja jako volim da mene deca vide sa knjigom, jer se dosta stvari uči kad deca gledaju, znači deca uče gledajući. I tako da se nadam da će to da bude uspešno i u narednoj godini. Eto, to su neke dve želje lepe koje sam ja ostvarila. Isto što sam htjela da kažem za to gledanje. sve kao roditelj, sve daješ i pružiš svojoj deci apsolutno na primjeru, i ja volim na primjeru da tako baziram cijel svoj život. I ja kažem, odakle meni to pletenje i to što volim da pletem? Da, to je just jedna lepa želja, ispunila sam, stigla sam do 1000 vas koji me prate na YouTube-u, na YouTube kanalu Teika Plete. To je isto bio uspjeh veliki ove 2022. godine. I kreće mi malo i taj biznis lepo, dobijam neke poručbine i trudim se da sve ono ispoštujem u roku. Odakle meni to pletenje? Uvek sam razmišljala kako i šta, i onda sam stalno sa svojom mamom vidjela da negdje hekla nešto i da je ona bila srećena kad to radi. Moja prabaka Nada, ona je uvek heklala i uvek je plela čarape zimske, i meni su te tako neke slike u toploj sobi gdje se uvek nešto radi, da ide neka serija u pozadini, a gdje se opet radi taj ručni rad. To su neke slike koje su meni ostale kroz detinjstvo i nikad ne znamo kad će to da ispliva i kad ćemo mi da povežemo to kroz neku edukaciju. Eto, to je bilo spontani primjer kako deca uče zapravo gledajući. Kad deca vide srećnog roditelja, da je roditelj srećan u onome što radi, onda te slike nekako ostaju. Tako je ta ostala slika i moje babe i moje mame kroz pletenje i heklanje, i tako je to, eto, sad prenelo se i na mene. Tako da je važno da ja čitam, da moje djece mene vide da ja čitam. Vjerovatno će i oni sutra da zavole knjige, a sigurno će da zavole i pletenje, budući da me sin već pita: mama, hoću i ja da naučim da pletem. Što da ne, nije ni to loše, svako znanje je dobro i svake veštine su dobre. Sad šta želim za 2023. Nemam nešto, nikakvu specijalnu želju, osim eto da se nastavi čitanje, da se nastavi pletenje, da smo živi i zdravi, da rastemo, da smo zadovoljni i zahvalni. I u sad narednim minutima ovog videa ide par slika i par snimaka kako je izgledala zapravo naša 2022. godina. Ja vam želim sve najbolje, nadam se da ste vi zadovoljni i zahvalni i da ste srećni i da sa nestrpljenjem čekate ove praznike, da lepo provedete sve naredne praznike i Božić i Novu godinu i opet Božić i opet Novu godinu, da sve slavite i da se radujete i praznicima i od vaših komšija i vaših praznici, zavisi gdje me gledate i iz koje zemlje. Želim vam svako dobro, čuvajte se, ljubim vas. Još malo ću vam isto snimati kako izgleda ova okolina ovdje i ovaj snijeg. I eto, molimo se Bogu da nam praznici budu beli i pod snijegom. Ljubim vas, želim vam svako dobro. Ćao! Moje januarsko dete, što mi voli sneg. Lepo, nado.
dosta. Na tobogan, ajmo na tobogan. Veliki, idem ja oče, a posle mačke kod kuće nauče. Bravo, Nada. Super si. Ručkaš? Što je lepo. Čekamo Aleksu da završi sa školom. Boyfriend. Aleksa još jedan čas ima duže od Nade. Baš je lepo vreme. Jeste, toplo je. Opravo, ti igram.